U nastavku humanitarne akcije Pomozi komši, članovi Novopazarskog gradskog odbora Srpske napredne stranke posjetili su dvije starice u selu Svilanovo u podnožju Golije i uručili im pakete sa osnovnim životnim namirnicama kako bi im na neki način olakšali težak život. Oni su obećali da će se uskoro vratiti kako bi još pomogli. Baka Kata Bašić već 35 godina živi potpuno sama u oronuloj kući u selu Svilanovo u podnožju Golije. Nema nikoga od rodbine koja bi mogla da joj pomogne i obiđe. Plaši se u kakvim će uslovima dočekati zimu, jer ne zna da li će kuće izdržati. Volela bi da joj ljudi dobre volje pomognu da renovira makar tu jednu sobu. Ovako, mnogo je teško, kaže. Nikako. Sama sam od 82. Niti držim stoku. Ništa ma samo što držim jedno kuće i mačku. I sama sebe nabavljam od ovoj moje penzije, ovo moje jedne penzije i to mi je. I kaj sam ono dobivala, ono, da donijeli paket i to mi je. Sama o sebe živim, kako mi Bog dao, plaćam struju, plaćam telefon. Što imam, jes? Ne mogu da radim, ne mogu da sijem. Vidiš ti mene ruke. Najvolila bi da mi sredite ovu jednu sobu. Samo jednu sobu. Mene više ne treba. E, Bog će vam dati samo jednu sobu da mi ne kaplje, da ne gledam kad će mi da zatrpa. Drugo, ja ništa ne tražim. Pa kako mi Bog dao, dao. U sličnoj situaciji je i baka Vučica koja živi u neposrednoj blizini Kate. Ona je čak nedavno pala i teško povredila nogu, a ne može da ode kod lekara. Kako, kaj jadi moj? Dijete samo. Svašta. Pomisliš, dođe ti u pamet. Nemaš ni da spavaš. I eto ti. Kaj jadi moj? Da Bog da me Bog uzova, ne živjela više oko. Kako bi makar malo olakšali život, članovi gradskog odbora Srpske napredne stranke odneli su dvema staricama pakete sa najosnovnijim životnim namirnicama. Gradski odbor Srpske napredne stranke nastavlja akciju Pomozi komši. Danas smo u selu Svilanovu, gde smo posjetili dve bake, baka Vujka i baka Kata. Mi smo njima doneli neke osnovne životne namirnice koje su im preko potrebne. Uvek je potrebno da se neko od naših sugrađana javi dobrovoljno i da pomogne ljudima koji su na velikoj udaljenosti kao što je ovo selo. Naime, ovo selo je udaljeno od Novog Pazara nekih 26 km i kao što malo pre napomenuh da je njima pomoć preko potrebna. Srpska napredna stranka će i u narednom periodu nastaviti sa ovakvim aktivnostima i naravno ovakvim akcijama. I narednih dana akcija Pomozi komši biće nastavljena, a do baka Kate i Vučice doći će i lekari, obećali su iz redova novopazarskih naprednjaka.